Kakav trnaruski jako daska. Ja, te, ja baš nis... Jako daska, jeli? Ruskinja, bože ti. Ruskinja, ja, pa ja nisam, ja sam naša, mislim, vaša. Naša, moja, ja. Baš odakle je se? Ovaj crveni... Bože, dragi. Odakle je se? Ja sam iz Bosne. I ja sam iz Bosne. Odakle iz Bosne? Iz Jelaha. To je tako kod Oboja, ja? Jes, to je tamo kod Oboja. Oho. Ja sam ti blizu ili sam ti daleko? Ma blizu si da si u Njemačku. Jeli? Česti Jovanko. I šta ima kod tebe, Savo? Ja sam ti uljepšala noć. Nema ništa, šta ima kod tebe? Pa evo, nema ništa, šta da ti kažem. Koje zgodište? Punoljetna sam, samo da znaš. I ja sam punoljetna. Baš mi je drago. Je slobodna, reci mi. Jesam, slobodna sam. I ja sam. To je meni baš drago, čuti. I meni, Boga. Senči, hvala. Semra, hvala. Ljudi, hvala svima. Jel voliš crveni grunjak? A? Ne vidim ništa kad ti se pokrila skroz. Nisam se ja pokrila, to je me pokrilo, znaš. Walter. O, se, Seno, hvala ljudi svima. Neko se. Kako što tako legla, ne vidim ništa uvijek. Šta si rekao? Pa legla si, ležiš tu i pričaš, ne vidim ništa. Pa ja volim ovako da ležim, ja se baš osjećam u nogama, razumiješ? Čak ovako vidiš. Pa ne vidim, vidiš da virim skroz. Gde od ozgo, moraš od ozgo da proviriš, od ozgo. E, to. Ne vidim ništa, šta ću virđama vidi. Pa eto. Imao si priliku. To je... Gledaj kod tebe koliko je, čovječe dragi. E, Majo, eto me, sam završi, mogu ljubite, brate. Znači, ne sviđam ti se, jeli, čim ideš dalje? Sviđaš mi se, ali čekam jedan čovjek, jednu borbu imamo. Aha, pa ćeš posle opet mene dodati, jel tražiti? Oću, Boga mi. Admira. Admira, tako je, Savo. Admira Sadiković. Sadiković. Ne, Nade, hvala Jovanko, ljudi, hvala svima, ljubi vas, brat. Hvala ljudi za follow. Joj, Savo. Šta je, Sadi? Sadi, šta kontaš, a? Šta ću kontat? A znaš kako imamo lijepe nogice? Pa ustani da vidi. Ne moram ja ustati, ja ću tebi ovako pokazat. Kako? Aj, digni ću ovako gore da vidiš. Hoćeš? Pa ne vidim ništa. Pa te moraš se potrudi, ne moraš sve vidjet za jednu noć. Pa ne mogu ni da prođe kroz telefon. Šta, jesam tana, imam li boje neke, a? Nema, bijela s kostir, od prvoteljki. Eto, ja sam mislila baš da se smiješ da sam tana. Shadov, hvala brate, Shadov. Ko je tu? Da si mi rekao da sam tana, pokazala ti još jedan mjesec gdje sam tamnija. Ne moraš vidiš da pokazivati, ti bi zapratio se, pokazala svašta. A ne bi sad zapratio se onaj, malo je zapratio se pokazat. Ja sam dobila i bez da sam pokazala. Jesam. Ljubi tebe, Tiska, Savo, još ti dijete.
Ne moraš ti tako stvarno pokazivati. Savo, poštuješ me, šta je? Poštuješ me, poštujem te, stariji si, poštujem te. Ej, poštujem ja tebe, vidim. Ej, ajde, čao. Ćao. A šta ima? Ništa, ko tebe, gdje baka? Baba, baba. On kako ovako rano zaspi? Zaspi rano. Pogrešno vrijeme zoveš. Bobane, čao na blok. Ukoliko treba, zove. Pa po danu. Poslije podne, pred noć. Pa ja zovem neki dan, gdje je deda? Ti mu kaže za to vrata. Pred kamar. Hoće li baka? Hoće, ako je nagovorim. Zmaj od Bosne, gdje si? Pa ide, pitaj baku. Pa ne mogu stati. Ne mogu je buditi. Što? Pa ne mogu je buditi. Markani, Grun, hvala ljudi svima, Marijana, hvala ti. Šta se to tako utopila? Pa da ne bi imali što ovi komentari sa to ovdje. O, ima placa, majko moja. Možeš me dovesti sebi? Ne znam. Pa je slobodna ti. Zauzeta. Kad ujutra? Zakasnio si. Kako si našla? Našla, ima već poduže. Kako, neko večer kažeš, nemam nikoga, trc mrc, sad ima. Pa nis pitao jesam li zauzeta. Pitao sam jesam udata. Udata nisam. Pa nis bila ni zauzeta neko večer. Pa nis pitao jesam li bila zauzeta. Daj, ba, ti mene je stvarno zezao. To zbiljno, nis bio pitao. Stvarno ne mogu da vjerujem. Stvarno ne mogu da vjerujem to. I da, kad ja zakasnim svukud, ja zakasnim. Gdje si ni hode, meri, gdje ste, Hrvoje, brate. Sad si me razočarao skroz. Pa šta ćemo riješiti? Ne znam. Pa se postavim toga momka. Žao mi ga ostaviti. Mahu. Ha? Ne može to tako jednostavno ostaviti. Daj, ba, to reki balavac, našla zeko balavcem tamo, pustu u kraj. Tebi treba muška ruka, bolat. Tebi treba muška ova ruka, bolat iz masira. Man te balavce tamo. Ha? Ko kaže da on nema mušku ruku? Nema, vola, on ti je neki... Tebi treba drvosjeća, vola. Stidna si mi previše. Mirna. Stidna. Ha? Možda jesam. Vidim ja da si stidna. Hrvoje, brotere. Pamela, ljubite, brat, jes fina cura, ali neće da me primi sebi. Ćao, Aleksandra. Ćao, Savo.